Mi smo završili, mi smo sa financijama, da ne kažem uslovno, u izuzetno teškoj situaciji. Nama, ja sam juče bio na sednici parlamenta preduzetnika Srbije, u Privrednoj komori Srbije, u kome smo razgovarali o problemima. Komorski sistem se je u suštini se komorski sistem, da ne kažem uslovno, transformišao tako da su oni doneli odluku da su svi privredni subjekti članovi Privredne komore i obavezni u članstvu, a preduzetnici su obavezni da budu članovi bez obaveze članarine. Samim tim mi smo ostali bez finansijskih sredstava. To ako neko pomogne, to je izuzetno malo i nismo u mogućnosti. Mi smo juče također razgovarali na ovoj sednici u kome će parlament u narednom periodu donese odluku da će svi preduzetnici biti obavezni da budu članovi, udruženja preduzetnika i da članina bude simbolična, 100 dinara mesečno, to je godišnje 1200 dinara. A cilj nam je i obaveza da svako udruženje u Republici Srbiji, pre svega ova sredstva obezbedi za zakup prostora, za telefon, internet i tako dalje, iz ovih sredstava da obezbedi jednog čoveka koji će to da koordinira i da organizuje savetnike iz oblasti koje interesuju preduzetnike, od savetnika za pravne poslove, ekonomske poslove, poreske poslove, da sve ono što treba preduzetnicima koji nemaju u svojoj sredini, oni su mali, oni su dvoje, troje, četvoro zapošljeni, on nema stručnu službu, da može sve što ga interesuje i koji ima problem da se javi udruženju preduzetnika. Razumeš, i da bi moglo da mu se pomogne iz pravnog aspekta, sa ekonomskog, poreskog i kako god hoćete. To je interes da mogu da se posvete svom poslu i svojim proizvodima. Da li mislite da će doći do nekog pomaka? Pa ja se nadam da će biti, mada da vam kažem nešto, Komora Srbije je ukinula regionalne privredne komore, one su sada samo na papiru i Niška i tako dalje, što je greota, zato nas je ovde i u Pirotu nagnalo to da smo morali sami da napravimo svoju ugovornu privrednu komoru za Pirotski okrug i ona za sada izuzetno dobro funkcioniše, zahvaljujući predsedniku komore Draganu Kostiću, koji ima širok dijapazon pre svega veza, gde komoru pre svega afirmiše Pirotsku i proizvođača iz Pirota.